nisam žurio, ćutao sam danima o Kosovo i Metohiji, nisam izlazio u javnost ni sa izjavama, kamoli ozbiljnijom analizom onoga što je pred nama, upravo želeći sve da prikupimo. Mi smo prethodnih dana razgovarali o tome šta je neophodno da bi se stiglo do normalizacije odnosa sa Prištinom. Namerno kažem normalizacije i kada kažem normalizacija, to za mene nije eufemizam za priznanje Kosova de facto ili de jure. Normalizacija za mene, i koju smatram potrebnom i poželjnom, jeste da imamo bolje odnose sa Albancima nego što ih imamo danas, da rešimo bezbroj problema koje imamo i da pokušamo da živimo koliko je moguće zajedno. Mi nismo i dalje dobili nacrt onoga što želi Evropska unija. Radio sam sa njima 3 dana po tom pitanju. Mi smo dostavili svoj predlog, Albanci su dostavili svoj predlog. Ništa još nismo dobili iz Brisela i taj papir i dalje, dakle do 18 sati, danas ne postoji. Čuli ste ovaj stav Srpske liste, oni su rekli da neće učestvovati na tome, a što se tiče, ja mislim da je potrebno da se stvore drugačiji i ozbiljniji uslovi, ali neću ja da se mešam u njihove odluke, one to znaju mnogo bolje. Potpisali smo Mustafa i ja. To je važan dokument za nas, strašno važan. Zato što u njemu se jasno govori da Republika Srbija, ne samo druge zemlje, već Republika Srbija ima pravo da finansira nadležnosti koje su tu propisane. A to vam je i zdravstvo, i školstvo, ruralni i urbani razvoj, prostorno planiranje, ekonomski razvoj, strahovito važno, ekonomski razvoj, pa sve one kulturne i sve ostale stvari. Ovdje sam govorio samo o onome što je srž, što je suština nečega. Kada to imate, onda imate sigurnost mnogo veću za naše ljude. Ta zajednica ima svoje organe, od predsednika, skupštine, saveta, do svega drugog. A pri tome niko nikada ne može da nam ukine platni promet i kaže sutrada ne možete da isplatite plate lekarima, ne možete da isplatite plate nastavnicima, učiteljima, u vrtićima, vaspitačicama i tako dalje. Ko što danas kad im nasiljem padne na pamet mogu da rade šta hoće. To je trebalo da ispune još 50 godina. I jasno sam rekao ono što je potpisano, ako ste pažljivo pročitali te 2 rečenice koje sam sastavio u saopštenju, ono što je potpisano mora da bude ispunjeno.